da... ovo je to, to je to. Ne znam Ček. Šta su mi dali, evo vidi. Ovo je malo praška, jedan sapun. Čekaj. Jedan hleb i... Vin. To je sve. To je živ. Znaš ti koliko sam se za njega sekirala, jel živ, šta je ti? Joj, Bože. Ja znaš koliko sam puta pomenula da pitaš mog Marija. Šta li je sa Čikalazom, šta li je sa tetka Mirom, šta li je? Jebem li mamu, ubeđuju me. E, Dragane, nema. El. Ono se važi, tvoje se neće opet važi. Ko je? Džukele. Kažu, kažu, dobija se tri obroka. E. Eto šta se dobija, eto. Dan je trebao i ovako je ova. Džukele, još me ubeđuje kako se...